U okviru proslave Dečije nedelje mališani predškolske ustanove Radost iz objekta Bubamara u Belegišu organizovali su veselu, šaranu i šarmantnu šeširijadu od recikliranih materijala, motiva jeseni, papira, perlica, traka i ostalih raznobojnih detalja. Dečica su uz pomoć roditelja stvarala prava mala umetnička dela. Svaki šešir bio je priča za sebe i svaki je bio poseban i unikatan, a pozdravljen je od strane prvaka iz ovog mesta koji su došli da uveličaju događaj. Od petka smo skupljali lišće, a juče smo ceo dan lepili sa, ne znam, gluganom, on mi je pomagao, pošto je definitivno spretniji od mene. Ja sam bila ulepljena do laktova, ali je bilo super i baš je zanimljivo. Mi smo pravili neki džungla šešir i pravo da vam kažem, bilo je veoma zabavno. On je bio presrećan i mi smo presrećni jer dugo nije bila šeširijada u našem objektu i baš mi je drago što su konačno vratili tu manifestaciju. Imam crno, dve kikice, mama je sama napravila. To mi je napravila mama, a ja sam joj rekao kako. A šta to imaš, šta je to? Pa Hulk. A zbog čega Hulk? Zato što volim da dižem nešto teško. Volim rozu boju i mama i tata su mi pomagali i imam srce. Bilo mi je zabavno, imam jednoroga i glitera i sa druge strane imam još jednog jednoroga i ja i tata i mama smo pravili. Ova manifestacija imala je za cilj da promoviše kreativnost, maštu i zajedništvo među predškolcima. Pored toga, deca su imala priliku da nauče o važnosti Dečije nedelje i značaju igre u razvoju svakog deteta. Deca veoma vole, znači, ovakve aktivnosti kao što su u toku Dečije nedelje. Još bih samo rekla da, znači, pored revije šešira koja je danas, sutra, četvrtak, imamo dečiju predstavu u pozorištu, mala škola bontona i sam kraj nedelje je rezervisan za druženje i igru svih uzrasnih grupa našeg objekta. I dok su mališani veselo hodali modernom pistom sa svojim kreacijama na glavi, gradili su nezaboravne trenutke i pokazali da se sa osmehom na licu može stvoriti čaroban svet. Neka ova vesela šeširijada bude podsjetnik da je detinjstvo najlepši period u životu, a igra, smeh i maštovitost najvažniji sastojci upravo tog čarobnog sveta.